I onda kao sad, znaš, šta ćeš sad sa njim, ispalo ti, on nije ti ne treba ti, sad ne znam. Ponekad je valjda dobro da ga zadržiš, ali ne, nije uvijek. A kombinovanje različitih materijala? Meni je to skroz super, ako sad ima to smisla, znaš, ako nekako ti to sad si želeo tako, zato što ti to treba za nešto i može super da izgleda i to mi je totalno glupo da se ograničavaš, sad kao je neto, treba da bude samo keramika, ali mi je još gore zato što mislim da ljudi sad koriste te neke, ne znam, mešane tehnike, zato što ne znaju sad baš šta bi pametnije, pa kao onda da to ispadne interesantno i sad je postalo interesantno, znači čim ti imaš kombinovanu tehniku, sad kao wow, to je super, a nekako često neko nema baš neku pametnu ideju, nego sam u stvari se prikriva to što nema nikakva ideja time što su kao sad te različite tehnike koje se ranije nisu mešale, pa sad mogu da se mešaju i onda je to kao super. A misliš, na primjer, dobro ove skice koje imaš ovde, da bi one možda... Pri kraju smo baterije požuri. Ajde. Kad ti krenuo da radiš, dobro sad kao baviš se keramikom i to je to, ali da, na primjer, se ne baviš keramikom, da bi promenila materijal, da bi ono možda uzela neki drugi, misle da je to efektnije, možda da se uradi nekom metalu ili ne znam. Pa, šta znam, ne, super mi je keramika, ali volim da je kombinujem s tim drugim materijalima. Nekako ne bih voljela da uopšte ne radim keramiku, nego samo nešto drugo, a super mi je keramika, pa tako, ne znam, kombinovana sa metalom, sa drvetom, s tako nekim stvarima, ne znam samo šta sve može. Ali ne bih voljela nešto skroz drugo, kao neki drugi materijal. Baš mi je super keramika. You ready to kick some ass? Jesam, nego šta ćemo, tovaramo okolo po ateljevu. Ajmo, to je najbolje. Da imamo to prostranstvo ateljeja. Da, to prostranstvo ateljeja. Snimi malo okolo, da vidiš gde radim. Opazi, ovde zoom ne služi ničemu. Ne funkcioniše, a? Dobro izgleda ako sam je senkam iza. Pa ne, ono, senka, ne vidi se njena greška na samoj životini. Kad je senka. Ja to stavim tako da gledam senku, dobro je u formi. Po senci, a? Pa da, stvarno senka izgleda perfektno. Pa da, nema grešku, nemaš senka, nema grešku. Mislim, ako upitno, ne znam, neka rupa na samoj životinji bez veze ili neka gripotina, to se ne vidi. Ovo su zubi od divlje svinje i ova jedna tura je od psa, da kažem tako, onda je u pitanju šakal Sade Bojane, koga sam našao negde, pregažamo na putu, totalno su ostale samo kosti. Čekaj, od ovog Zeki s Marsa? Zeki s Marsa su opet zubi od divlje svinje, donji zubi od divlje svinje, prednji, kao očnici. A ovo su, ne znam, recimo, sekutići i ovo nešto pozadi, pojma nemam, nije sam. Dobro, moraš se baviš stomatologijom. Pa mogu ti reći, naučio sam dosta anatomije, znam da raspoznajem dosta kosti od tih nekih životinja. Ne znam da li bi ljudske mogu bi ljudske, ali to neću koristiti ipak. Koliko misliš da je bitna veličina u skulpturi? Meni nije. Meni apsolutno ne bi trebalo da bude, međutim ovde kod nas ljudi to očigledno gledaju po veličini. To je problem, ovde je ideja najmanje bitna. Svuda u svetu je ideja na prvom mestu. Jer ovde njima važno kako si ti to uradio. To što si ti to smislio njima apsolutno nije bitno. Tako da zato ti ljudi traže, znaš, krupne komade. Pita njih zašto im je to bitno. Meni nije. Mislim, ovaj će dobiti krupan komad. Ovo će biti rogovi, pošto inače stavljam kost, mesing ili nešto umesto rogova, kad su u pitanju životinja, naravno krajne. A ovo će biti za novu zveru. Samo je problem, pošto su masivni, a keramika je prilično lomljiva, onda ću imati problem da smislim statiku i da smislim kako će se ovo da stoji. Ali možda isto jako dobro, samo treba se izbeli skroz. Koliko ti to ograničava u radu? Što moraš da razmišljaš o tome da će to stoji ili... Ne ograničava, ovdje čak mi prija, zato što razmišljam u gomili stvari. Odgovaram, ne mogu da radim jednostavne stvari. Mora da bude neka začkoljica da me muči da bi se ja pokrenuo. Jer drugačije ne funkcioniš. Ovo mi sad veliki izazov i izvešću ga. Pa makar i puklo sve na kraju, što ne briga. Ali ću go raditi, probat ću. Napravit ću veliku životinju koja će stati u peć, mislim nije to neka veličina, ali je znatno veća od ovih na polici.
I ako to ispadne onako kako sam ja zamislio, čovjek koji je to naručio će se oduševiti. To mogu da garantujem. Koliko ona priča da je sve smišljeno i da ne može ništa novo se smisli i da ne može sad ti nešto tu? Koliko uopšte razmišljaš o tome? Ma, mislim, ima još mnogo toga što mora da se smisli, znaš, te priče sa fakulteta, pojedinih profesora koji su nam držali neke, meni bar nebitne predmete, da ti kažu, nemoj ti mnogo cepati glavu, da će ti smisliti nešto revolucionarno, radite vi samo, vrtite ga, ne znam šta, to je budalaština. Vole ljudi nešto što je mimo svega što su videli i uopšte svi bi trebali da streme ka tome, znači da se potrude, ne da smisle nešto, nego jednostavno da naprave neki pomak. Jer atipične stvari prolaze kod svih. Koliko je teško doći do toga? Pa teško je doći do toga. Mislim... Misliš da ceo tvoj život mora bude autentičan da bi i tvoj rad bio autentičan? Ili misliš da to nema nikakve veze? Mislim da je istorija pokazala da je to prava stvar. Jer svi ovi ozbiljni umetnici, čuveni umetnici, pomenuti istoriji umetnosti, oni bitni, naravno, su bili nadprosečni ljudi. Ne mislim sad po inteligenciji ili ne znam čemu, ali, znaš, način ponašanja, način života, sve to ima veze, sve to povezano. Mada, mislim, iza svega toga stoji jedan ogroman rad, dobri talenat, naravno, na prvom mestu, ali, naravno, ogroman rad. Mislim, ja lično crtam u 3. godini života, prilike, mislim, sva deca crte u 3. godini života, ali u jednom momentu kažu, pa dobro, ajde, nama nije zanimljivo, ja sam nastavio. Tako sam, kad sam upisao fakultet, već imam 20 godina rada iza sebe. U crtežima, u raznim drugim stvarima, i onda mi je bilo lako, jer sam znao još od prvog razreda osnovne ja ću biti umetnik.